koji dolaze da osvoje Beograd penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju spuštaju se njom. Životni put na relaciji Kruševac, Aleksandrovac, Balkanskom u Beograd. Životna priča Jane Milić. Ajde, Janice. Saška, lepa ti pesma za ovaj početak. Ja sam rekla na početku, Kruševac, Aleksandrovac, Beograd, Kruševac samo porodilište, tako? Tako je. Aleksandrovac nema porodilište, ili tad nije imao? Da, u to vreme nije imalo, nažalost ni sada nema. Mislim da je postojao taj period kad ga je bilo, ali znam da sam mamu namučila, pošto sam rođena na Novu godinu, 31.12. Tako da su svi slavili, a ona jedina čekala da se ja rodim, ali u stvari dobila ja, pretpostavljam, dobar poklon. A sestra starija, mlađa? Sestra je starija 5 godina i na njenu sreću, na moju veliku žalost, živi u Montrealu već godinama, ima 3 dece, radi na čuvenom koleđu McGill, ja sam užasno ponosna na nju, ali se retko viđemo. Koliko godina ti ima dete? Sad je napunio 5, krajem oktobra. Je li dobar? Pa jest. Jeste, bravo. Jeste, nije što je moje, ali je dobro vaspitano dete i onako ima specifičan karakter, zabavan je, zove se Đorđe i promenio je kompletan moj život, što je s jedne strane normalno, s druge strane je pokazao meni da ljubav nije sve ono što sam ja zvala da je ljubav, nego je ljubav nešto toliko lepo, toliko veliko, toliko, tako da mu... Hvala jednog dana kad budu gledao ovu emisiju. Mislim da je nešto najlepše, naravno, što mi se desilo u životu. Odrastanje u Aleksandrovcu. Aleksandrovac je mali grad. Bezbrižan grad. Bezbrižan grad. Jeste. Ja ga pamtim jer kad kažem u to moje vreme, pošto sad kad odem, to je nekako druga priča, jer nažalost su puno mladih je otišlo. Nije to ono što je bilo, ali... To je bio predivan grad za odrastanje, gde je bilo puno dešavanja i što se tiče i kulture i sporta i tata i mama profesori srpskog jezika. U malim sredinama i dalje postoji ono ugledna porodica, uvažena porodica, to je jako bitno. Jeste, jeste. I ne samo to, mislim, mi smo imali, ajde da kažem, i taj zadatak kad si dete profesora, ti njih ne možeš da obrukaš nikako, to je... Kod moje mame, mama je bila jako stroga, 4 dobiti, to je već, to nije u redu. Tako da su negde i previsoka možda očekivanja i nije lako bilo odrastati na taj način, ali s druge strane, za razliku od moje sestre, ja sam bila užasno nemirno dete, jedan veliki buntovnik, da, mislim da uopšte nisam bila laka za saradnju, sad mi se to malo vraća. Ali da se vratim na temu, sve svoje vreme u Aleksandrovcu, svoje odrastanje i detinstvo pamtim kao zaista predivan period, a posebno baku i deku i selo Stubol, jer sam tu provodila dok nisam otkrila izloženje. Veliki deo vremena sam provodila u tom selu i emotivno sam vezana za njega. Tata me stavi krke džake, onda me vodi u prirodu, ispitujemo gde su ptice. Mislim, to je onako najljepši deo možda mog života. Da, to se slika odradi. Jesi bila uvek najlepša?
Jesam bila uvijek najlepša u Aleksandrovcu odjeljenju, u školi. Hvala na komplimentu. Na kafićima, jer jesi. Ne znam da odgovorim na pitanje. Da li se svi zaljubivali u tebe? Pa bilo ih je. Bilo ih je, aha. Bilo ih je. A ti, jesi bila zaljubljiva prirode? Ono da patiš? Jesam, ali ne samo zaljubljiva kao da se... Ne, u stvari ja sam bila, ja budem teško zaljubljive prirode, ali kad se zaljubim, to je to do kraja života, to je i ako ne uspe, to je kraj, ja više neću da živim i tako dalje. Da. U tim porodicama građanskim prosto se znalo, ti moraš biti odličan đak i moraš upisati fakultet u Beogradu i naravno završiti ga u roku. Kako si ti to sve realizovala? Pa sve pogrešno. Dobro. Ja, dosta ljudi u mojoj familiji su filolozi i onda se podrazumevalo da ću ja upisati filološki fakultet. Do te mere da ja mislim da meni niko nije postavio pitanje, čekaj Jano, šta ti želiš da posle gimnazije? Ja se sećam tog čuvenog razgovora. Kad sam završila gimnaziju, ja kažem, rekao, mama, ali ti mene ne pitaš šta ću ja sada studiram? Aha. A ona meni kaže, kako to misliš? Pa ti ćeš na filološki. Ja kažem, ne, ja želim na fakultet dramskih umetnosti. Aha. A njena reakcija je bila, pa sine, to čak nije ni fakultet. O, gospođica Olga Nešić, svršena maturantkinja. Čestitam. Iznenadila sam se kad sam čula da ste se rastavili. Verovali ne, nisam probala odmah da upišem glumu. Ona je bila ubedljiva. Na mene ste ostavili utisak divne osobe. Svi su bili srećni osim mene kad sam upisala filološki. Ja sam godinu dana studirala taj fakultet i lepo davala ispite. I svaki put kad dam ispit, ja shvatim da su svi srećni osim mene. I onda sam izašla, ne znam šta sam, da li je bila lingvistika, ne mogu da setim koje je predmet, pogledala zgradu. I rekla, čekaj, daj, ja ne želim da se probudim sa 50 godina i da kažem, nisam ni probala. Ali bar da probam i da me ne prime. Kažem, eto, htela sam da budem glumica, nisam primljena, da imam tu priču. Ali ne želim, nisam taj tip da ne probam. I onda sam sakrila od svih da spremam prijemni za glumu. I tek iz uže kruga, kad sam primljena skroz, kad sam povukla dokumenta i kad sam upisala zvanično FDU, ja sam nju od sreće, umjesto da taktiziram, zvala i rekla, mama, zašto ima novo? Pa ja sam promenila fakultet. E, tad me pitala, gde se tačno nalaziš? Ja sam našla. I onda je došla. Imali smo jedan veliki porodični sastanak i shvatila je da nema gde, da je to moja odluka. I zaista, naravno, vremenom je to ne samo prihvatila, nego je bila moja podrška to malo koliko je mogla. Mislim da je možda gledala samo dve moje serije, nešto malo u pozorištu, ali videla je ona da to nije to kako je ona zamišljala, da taj svet nije to, on jeste okrutan i to je, ali kad se već njena dete izborilo da bude jedan od tih osmoro, onda stvarno treba i ona kao majka da mi da šansu. Taj dolazak u Beograd, ti bio težak, Aleksandrovac, Beograd. Gde si živjela? Dom, stan, šta je? Sa rođenom sestrom. Ona je već studirala ovde? Da, ona je već studirala, ona je 5 godina starija od mene. Tako da, ona već kao 5 godina u Beogradu. Ja dolazim, tek otkrivam sve i sve me zanima. Ali je ubrzo našla dečko, plovila u dugu vezu, pa sam ja kao, ne mogu, plaćam sama taj stan. Pa sam menjala stanove, baš sam dosta stanova promenila dok nisam otkrila Dorćol i zaljubila se u njega. O tim situacijama to je prošlo svako koji je došao da studira u veliki grad. Potrošiš pare 15. trebalo ti da ih čuvaš do 1. fali ti za kiriju. Kako si bila u tim situacijama? Pa kakva, ja, kao i svako žensko. Čim mi stigne novac, prvo što potrošim, to više ne radim, ali tada je bilo garderoba, ovo, ono, potrošim, ja mislim, u prvih 10, ne u 15 dana. I onda... I 16. I onda ne jedeš, snalaziš se. Ni za kiplu, ni za jogurt. Saška, koju ćeš nam sad pesmu pevati? Kuni me
Saška. Razumemo se ove. Hvala. Što plačeš, Jan? Pa eto. Ovo nije tvoja pesma. Ovo je pretpostavljam... Da, pesma koja me ne samo podsjeća na mamu, nego ona je... Tvoja mama je volala ovo pesmu, pretpostavljala sam. I Luisa i sve njegove pesme, ali ovo je bila njena omiljena pesma. Tako da, mislim... Koliko si imala godina kad je mama umrla? Koliko sam imala, to je bilo, znači, 2004. godine. Pa imala sam 20 i koliko to je. A je bolovala? Jesi stigla da joj kažeš sve, da se oprostiš s njom? Na neki način, da. To je bila neka, mislim, ne mogu da kažem prekretnica u mom životu, ali jako brzo se desila njena bolest. U pitanju je rak i ja sam tada trebala da spremam diplomski ispit. I u tom trenutku nekako, niko nije bio tu. Moja sestra već krenula nešto da ispituje inostranstvo, bila je stalno na putu. I ovi mislili smo da nije ništa strašno, jer su dali pogrešnu dijagnozu. I onda, pošto je njoj i dalje bilo loše, mi smo je, to jest ja sam je odvela u Sremsku Kamenicu, jer su mi rekli da sumnjaju na rak. I rekli su mi da je, bukvalno u poslednjem stadiju i da, eto. I mi smo provele... 2,5 nedelje ja sam bila u apartmanu, ja sam bila, uzela krevet i spavala sa njom. Bili smo 2 nedelje, nismo se razdvajale. Bilo je momenata kad me čak i ne prepoznaje, kad misli da sam Sloba Milošević. Tu sam promenila stvari najvišu ulogu u svom životu, zato što sam prvo pokušavala da joj objasnim čekaj mama, ali onda kad sam videla da, onda mi je bilo u redu i da budem i medicinska sestra i Erotić i sve tako. I svaki dan sam odlazila da kupim Politiku, da joj čitam. Jednog dana sam, jednog jutra otišla po Politiku i nje više, eto, nije bilo u sobi. I sama si bila s njom sve vreme? Da. I tu si odrasla? Tu sam odrasla i to je, da, imalo je tih momenata gde, izvinjam se što mucam, imalo je stvarno tih momenata gde ona potpuno bez bolova shvati da sam ja, da je tu njena ćerka i to su bili najlepši momenti gde smo se ispričali jer je bila svesna, ali bila je tako hrabra žena. Ne kažem ovo što je moja mama, bila je ponosna, hrabra, inteligentna žena, pametna i tako se držala do kraja. Mislim, nije sad poenta biti ti hrabar i kad se dešavaju takve stvari, ali to je bila, ja nikad nisam upoznala osobu sličnu njoj. I tako je jedan veliki deo mene da i dan dana zato reagujem na te pesme, zato što ljudi kažu kako se neke stvari menjaju. Meni je ta bol ista, a sada kad sam ja postala majka, kad mogu da shvatim neke stvari, neke njene žrtve, savete, postupke, to mi je još više sve to cenim. Pitam te ovo, moji gledaoci koji će se susresti ili se ovih dana susreću sa svim tim strašnim životnim situacijama i pre svega roditelji mnogo kada dožive takvu neku dijagnozu brinu o svojoj deci. Da li će moći bez njih? Kad si se vraćala za Beograd sa majkom koja više ne postoji, a otišla sa 2 nedelje, da li si imala snage da kažeš dobro, ovo je tako, ali ja mogu i bit ću još bolje u životu? Ja sam morala to da kažem sebi zato što znam da ona to očekuje od mene. I ja i dan danas neke svoje odluke preispitujem kroz nju kako bi ona reagovala, šta bi ona meni rekla. I sve to što se dešavalo, neke stvari su mi umagli jer se sve to dešavalo, rekla sam u Sremskoj Kamenici. Ja imam to, ja ne znam da li sam videla takve scene u filmu. Ja sam se vozila u kombiju pored Kovčega do Aleksandrovca. To su stvari koje vam se ovde urežu i zato kažem što ste i vi rekli, promene zauvek. I onda to može da te slomi i onda ti možeš da doneseš odluku da te to ojača, jer nažalost to se desilo u životu. Ona sad očekuje od mene da ja budem jaka, da budem pametna, da umem da nosim taj bol, da iz njega izvučem najbolje pouke koje mogu, da vodim računa o svom zdravlju, da se ne bavim politikom, pošto je malo i to druga tema. Tako da sam našla načina, mora čovjek šta god da mu se desi, mislim, ljudi su imali od mene još i gore situacije u životu, neću da pominjem, mi moramo načina i zbog sebe, a i zbog drugih, i da imamo decu i da ne, mi moramo da postanemo, ne samo da opstanemo i da se borimo, nego da postanemo bolje osobe. Da bi drugima bili bolje, da bi svoje deci bili tako, da moramo da, jer ako ne budem ja čvrsta, pa ko će da bude ko? Ne mogu da očekujem večito da mi neko pomogne. Tačno.
Svaki početak je vrlo težak. A vama glumcima čini mi se nešto teži, zato što nije dovoljno samo da ti budeš dobar na fakultetu i da ti radiš sve kako treba, već da budeš izabran. Tako je. Da čekaš taj trenutak. Da, mi nemamo to primućstvo da biramo, nego sve vreme čekamo da nas neko da bere. Jesi na vreme izabrana? Jesam. Imala sam stvarno divan početak u Beogradskom dramskom pozorištu. Imala sam u stvari početak san snova. Možda neke stvari kasnije nisu bile, ali da sam sanjala kao klinka, jer to je moja generacija koja je odrasla na boljem životu i tako dalje, da ću da igram u čuvenoj adaptaciji filma Let iznad kukavičjeg gnezda sa pokojnim Mandom, bože, svi su sa Bjelogrlićem, Borisom Komnenićem, ja bih rekla, nema šanse. Sećaš kad si ušla na čitajući pravo? Ja, prvo što sam drhtala ovako, drugo kad sam, tad sam bila druga ili treća godina glume, pošto Vlada Jevtović ne dozvoljava da se do druge godine glumi. I kad sam izabrana za tu ulogu, pritom fenomenalna epizodna uloga Candy Star, ja dolazim na prvu probu, ne pusti tekst, ja ovako kao vidi kao glumac. Nema se, to je meni bilo potpuno... Znam ih s televizije. Da. Kad si napunila 18 godina, jesi pravila žurku, kakav je bio običaj u Aleksandrovcu? Pa, ja sam rođena na ovu godinu, tako da ja ne mogu da... Dok sam bila mlađa, uvek su svi slavili kod mene i novu godinu i rođena. Što si stariji, nekako očekuju ljudi da sad ti njima, ne znam, postalo je komplikovano, neću da nekom pokvarim novu godinu, da li je sve po ukusu. Tako da sam krenula samo da izlazim i tako da tako proslavim rođendan. To je bila godina kada je bilo bombardovanje, je li tako? 99. Da? 99. Si 18 godina napunila. 99. kada je poginulo preko 500 ljudi, procenjena šteta od strane tadašnje vlade Republike Jugoslavije jeste da je šteta koja je načinjena više od milijardu američkih dolara, iako je od strane njih priznato da je samo 30.000 dolara, znači tada je izgubljeno 540 života, desetine objekata kao što su pošte, bolnice, vrtići. Ruskih NATO snaga oko 20 časova izvršili su prve raketne napade na našu zemlju. Avijacija NATO je večeras u prvom talasu agresije na našu zemlju gađala ciljeve u Prištini, Kuršumli, Užicu, Danilovgradu, Novom Sadu, Pančevu i Podgorici, nezbrinjeno sa zmetanje od vojnih vlasti. Da si me pitala, bih rekla, ne, nije to bilo. Nije to bilo, da vidim po pogledu. Hrvatske, Mađarske i Albanije obaveštavaju vojne vlasti. Za NATO sve je bio vojni cilj. Mostovi u Novom Sadu, zgrade državne televizije, pošta u Prištini, rafinerija u Pančevu, trafostanica na Bežanijskoj kosi, toplana na Novom Beogradu, čak i zgrada kineske ambasade. A da li je to moguće? Tih dana je snimljena i ova serija, poslednji su dani bombardovanja, koja opet govori o tome šta se dešavalo. Seka Sabljić, Patrik Skaljević, Boda, Goran Sultanović. Ne bojte se, uzdiže se ruski medved i pitanje minuta. Svi su mi bili gosti. Vlasta. I Vlasta. Vidi da danas nema niko nameru da ratu. Doktor Ilija! Doktor Balija! Je! Te godine je bio nož. Nema razlike, izaberi. Ima razlike, pizdavit materina. Ima razlike, ti Nisilović! Od oca Bratomira i majke Ljubice. Ranjena zemlja. Ranjena zemlja. A ranjena zemlja. Ja vidi. Vidi njih dve. Olivera Marka i Tatjana Lukjanova. Marka Klintona Blera. Kuk. A ko je sad taj kuk? Ne znaš ko je kuk? Ali njih dve zajedno. Kako to je? A ti si Donov? Vera. Sad ću opet da plaču. Da. Joj, hvala Nevena. Hvala. Malo pre si mi reka da sam te pitala koje godine si napunila 18 i se ne bi setila. Tako je. I ja sad gledam ove snimke i vidim kako je bilo strašno i bila sam deo toga, kao što i ti, ja mnogo zrelija. Sve to nekako ja to neću. Neću da pamtim. Ti isto ne želiš. Kao da se vremeno što si stari, taj izbor stvari koje možeš da pamtiš, a možeš da potisneš zbog sebe, jer stvarno, mislim, ako je propatila naša zemlja, potisnem. Ja kad vidim, onda čak i to je bilo tad i to, ali potisnem. Tako i neke ljude i događaje
I vreme mnogo brzo prolazi. Ja gledam sve te ljude i sećam se trenutaka kad sam ih dolazila. Sećam se Bata Paskaljević, bio mi gost u jutarnjem programu, trenirao je plivanje svakog jutra od 6 na bazenu Tašmajdan i onda je direktno s bazena došao u studiju i tako sve to bilo vrlo u stvari nedavno. Da li imaš svest o tom brzom prolasku vremena? I drugo pitanje, da li imaš svest da si ti svojim ulogama, načinom života, karijerom zaslužila da jednom, recimo za 20 godina, dođe ovde neka mlada glumica, ja ću još da radim Balkanskom ulicom, i pojavi se Jana i ti me zoveš posle emisije kao, jao, divno! Lepa ti ona emisija. A da će ta devojčica da se divi tvoje glumi. Imaš tu ideju? Nemaš? Nemam. Nemaš. Nemam, ali i to mi je u redu. Mislim da jedna od najgorih osobina koje glumac može da ima, to je samo zadovoljstvo. E, to te pitam. I mislim da je to najgore nešto. Ja sam se... Nisam se čuvala pretarano od toga zašto nisam ni sklona tome. Imam ono drugo. Ja sam toliko samokritična da ja nekada zaista ne uspevam ni da uživam u sebi. Pa i to ne uvek. Ne valja ni to. Bar da, na primjer, ti imaš... Ponekad si nešto dobro radio i ti sad gledaš i da nisi kritičan. Ne, ja nikad nisam do kraja zadovoljna. Nisam ja perfekcionista, ali uvek sam... Pušta režije, aha. Ranjeni ora. Bože, kako sam bila mlada. Što si slatka bila i mlada. Čekaj, to je bilo. Ranjeni ora bio, pa ima. To je uloga Olge Nešić. Jeste. I ovu ulogu obožava. Da, i predivna je serija. Hvala Šotri što me zvao, bila sam oduševljena. Ko me zove Zdravko Šotri? Istog trenutka. To je prva serija za odrasle koju sam ja gledala sa svojim detetom. Ali zaljubljena. Aha, aha. Da li se sećaš trenutka kada si prvi put vidjela svog supruga? Da, kako ne. Gde je bilo, u čemu je bio i šta ti je rekao? Zaboravio Mišilića. Ovo bolje i da ne kažem. Mi smo živjeli u istoj zgradi. Dobro. Ja sam živjela, on je živo sprat ispod, ja sprat iznad, ali ta zgrada bila novonapravljena i skoro da nije bilo stanara osim njega i mene. I mi smo živjeli pola godine u toj zgradi i nikada se nismo sreli. A ja sam u to vreme imala psa Grišu i vraćala sam se sa nekog gostovanja i imala sam psa u ruci, ulazila u lift i onda je on ušao u lift. I ja sad glumim nešto kao ne vidim ga, ali ono, vidim, sladak je. I kaže, i kao, izvinje, jesi mi znamo, pita on mene, ja kao, nisam sigurna. To je rekao. Jao, što ti, ali slušaj, ne, ovo je još gore, ovo je još gore. Jao, kao, jel ti je sladak pas, pazi na koju sam ja foru pala. Ja kažem, ej, hvala, kao, pa jel ti muž šeta psa? Ja kažem, ne, ne, on je muža. Pa ne, jao, izvini, molim te, jel ti dečko šeta psa? To je kao, pita muža, a onda jel ti dečko šeta psa? Ja kažem, ma nemam ja dečka. I onda sam, ja rekao, ko ja sam? Ja rekao, dobro. I onda smo se tu kao raspričali, počeli da pijemo komšijske kafe i vrlo brzo se sve desilo. Verovali li ne, mi smo se zabavljali 3 meseca. I venčali. Da. Za one koji ne zna, većina ne zna, a ja znam, sve devojke Beograda su tad bile zaljubljene u njega. Stvarno? Da, da, dobro je što ti nisi znala, bi se zbunila. Zbunila bi se. Ovako, eto. Onda bih možda rekla da mi muž stvarno šeta kuće. Jeste, ne sladak. Ja te kazanove nikad nisam... Nisi voljela? Ne, ne. Ne, nije on bio kazanova. Samo lep, šarmantan i sve su ga gledale. Meni je kod njega, evo sad da budem iskrna, prvi utisak, toliko dugo nisam videla jedno lepo, nasmejano, raspoloženo biće. On je stalno bio lepo raspoložen i kad smo drugu kafu, na primjer, ispijali, ja sam gledala u njega i pomislila, ovaj čovjek stvarno može da mi bude najbolji prijatelj. E, a to je jako bitna stvar, jer pustite vi te sve fatalne ljubavi i sve. Kad pomisliš da neko može zaista ti bude najbolji prijatelj, to je onda u stvari kvalitet koji tražiš u budućem, ajde, suprugu, dečku ili tako dalje. I onda sve to kasnije išlo vrlo brzo, ne zato što smo mi planirali, nego smo osetili da to tako treba. Je Miša tebe zaprosio? Jest. Lepo? Ne. Ne. On nije romantičan, ali zbunio me. Ja nisam do kraja odgovorila, pa sam u to vreme snimala u Hrvatskoj i ostavila sam ga na neki način bez odgovora i otišla da snimam.
I onda mi je bilo krivo što sam to uradila. Aha. I onda sam molila vozača da me... Ali tad nisam bila ni u Zagrebu, bila sam u Lovranu. Lovran, Beograd. Aha. Ja sam njega molila i bila je kiša i oluja, sve ovo kad prepričam zvuči kao neka filmska scena, a stvarno se tako izdešavalo. I ušla sam u kola, sam da dođem do Beograda, hoću da se udam za njega. Kakva greška, šalim se, Mišo, tu smo, volimo se i dalje, imamo Đorđe. Malo više pričamo, Miša je naš kolega, tako da ja imam prava da ulazim. Da, Miša, da, producent. Od tepreće, producent i to odličan producent. Ajmo jednu pesmu, Saško, za Mišu. Hej, moja dušice, odpaci lutkice, koje te jure i stalno ti dosađuju. Ne budi dete, obuci papuče, to da mi jastuče, nežno me zagrli, ponašaj se prirodno. Skuvaj mi kafu, napravi sendvič, lepo ugosti i zadovolji me. Hej, moja dušice, odbaci lutkice, koje te jure i stalno ti dosađuju. Ne budi dete, kupi mi haljine, srebrne lančiće, crvene maline i kartu do Amerike. Reci mi... Što me ne pitaš za kartu do Amerike i to ima u pesmi. Jel imaš te ideje? Snimala sam film koji se zvao Serbian Scars, uh-huh. Srpski ožiljci. I meni se zaista ukazala šansa i da ostanem tamo. I menadžer koji je radio, tu je bio i Michael Madsen u filmu i tako dalje. Imala sam ponudu prosto od jakog menadžera da ostanem tamo i da ne samo da probam, nego imam neke projekte koje bi mi već ponudio. Ja se u tom trenutku, u tom životnom stadijumu, ne da nisam videla tamo, nego sam jedno čekala da se vratim kući. Toliko sam uživala u radu ovde i u svemu. Tad nisam ni Mišu poznavala, to je bilo pre toga. Tako da nema veze da sam se zbog deteta ili zbog porodice, nego sam želela ovde da radim i da stvaram i to je bio razlog, vratila sam se, tako da nemam taj američki san. Kad si dobila prvo honorara za predstavu, za seriju, šta si kupila, da se sećaš? Šta sam kupila, ne sećam se. E, sećam se, ne, izašli smo u provod. U provod, pametno. Nije to i nisu bili neki, da. Ja to voliš? Da. Provod? Da. Ne, sada kafana. Manje, ali dobre, je bilo vremena kad sam sasvim dovoljno izlazila i i mnogo smo se lepo provodili i uvek sam bila, mislim, ne Jack, ali ne volim da mi neko nešto tu sad kao kupuje, nego lepo mi je da mogu da kupim nekom nešto, da podelim sa nekim i eto tako. I stvarno sam ponosna što još od fakulteta negde i živim od svog novca i što to je danas tako retko da ti, u stvari blagoslov je da se ti baviš pod jedan poslom koji voliš. Tačno. To ne može svako. Eto. A drugo da si još i plaćen za to. Tačno. Nećeš veću sreću. Tako je. Kad si u kafani voliš da pevaš, jesi najglasnija za stolom, igraš, sve radiš. Ne igram za stolom, nisam neko ko kao narodnjaci, niti se tu snalazim. Dobre. Ali ja sam rock'n'roll dete. Aha. I onda kad se završite, onda kada krene rock, pop i tako dalje, onda ako je već jedan, dva, kad već dugo sedimo, onda umem da se ohrabrim, da se dohvatim malo mikrofona. Trenutak najveće sreće? Rođenje sina. Da, to je. Bilo noć ili dan? To sam da kažem venčanje, ali ne, rođenje sina. To je. Bilo noć, dan, jutro? Pred jutro, da. Pred jutro. Je to najlepše svitanje? 5:25. To je bilo najlepše svitanje u životu. To je bilo najlepše svitanje i najlepši porođaj. Meni su se smijali tamo i lekari. Što? Zato što sam bila toliko srećna, ja nikakav bol nisam osjetila. Kako ga nisam? Ne znam. Da li ja sam imala takvu sreću, ja sam se porodila, mislim, za 10 minuta. Jer sam se ja pripremila kao u filmovima. Sad ja treba tu da se držim, da... Sve sam, ono što sam gledala, sve... I meni je Filimonović rekao kao... Ajde, ti si sportista, ti treniraš, gurni dva puta, on će da izađe. I ja stvarno gurnem dva puta i sad on
Đorđe. Đorđe se pojavljuje i ja ako gledam i tad sam, pošto ja retko psujem, ja sam tada opsovala jer nisam mogla da verujem. Ja kažem, čekaj ti mene z... Da to ovako ide. Aha. I onda sam ga na sebe i tu je sve počelo. Tu je žena počela, majka počela i mislim da sam tu krenula stvari ozbiljno da radim na sebi. Ja znam da ćemo se mi još viđati povodom nekih velikih uloga. To sigurno. Da, tek sad slede te dobre godine. Ljija Dragutinović je u ovoj emisiji rekla najlepše godine za ženu su između 40. i 50. Samo ne valja što brzo prolete. I ja imam taj osjećaj i u stvari radujem se tome. Jer sam shvatila ovo što sam ja mislila da treba iskoristiti, da to nije bilo ništa. Tek su kasnije došle lekcije koje treba naučiti, a sad možda da ih primenimo i malo da uživamo i da se opustimo. Tek će da vidiš. Ja imam zahtev za kraj Balkanske ulice. Dobro. Imam. Samo da mi ne kažeš da odglumim nešto. Ne, ništa da glumiš. Ne. Kod mene glumci pričaju. Saška pretpostavlja da otpevaš nešto što voliš za gledajuće emisije Balkanskom ulicom. Zaslužili su. Jesu. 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 Hvala puno. Hvala Jana što ste bili gosta. Ja sam uživala i hvala što sam imala tu čast da me zovete u ovakvu emisiju. Jesi želela da budeš gost? Želela sam kako nekako. Da, to mi kažu svi mladi glumci kao, a kad napravim karijeru, onda ću biti gost. Jer ovo je stvarno velika stvar i za mene. I za mene. Hvala. Hvala tebi. Mikrofon je tvoj. Poštovani gledalci, slušajte Janu Milić, gledajte, idite u pozorište, gledajte je. A mi se vidimo naredne nedelje 12 časova i nešto minuta, nekoliko minuta. Četiri hladna zida, jedna odaja, hotel izgubljenih duša, noćas je moja stanica. Ja sam svome brodu i talas, a i vir, daleko do čiju srce neće naći mir. Ja idem, svetla neka ostanu, kroz prozor moje duše sijaće da me nađeš, kada od mene svi odustanu. Ti možeš da se vratiš tu, pamet kad se pomeri. Nedostaje mi tvoje bliskosti, dođe mi da zgazim sve i da pođem bilo gde sa bilo kim. Pamet kad se pomeri. Nedostaje mi tvoje bliskosti, moje lice gubi boju kao soboru bez tvoje nežnosti. To je to, predivna si. Hvala. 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 Hvala ekipi. A sad pričamo privatno. Gde sam predavno očajna sam bila. I svršila sam maksimalno, ali jesam? Ne izmišljaj, molim te.